Dame i gospodo, pre svega, poštovani Milane, dame i gospodo, hvala vam što ste me u ovolikom broju sačekali ovde i ovo mi je četvrti put, mislim da dolazim vama u posetu. Za vas i za ovaj kliničko-bolnički centar, možda sa najsnažnijim obećanjima, ta obećanja, kao što znate, ispunjavamo. I ja sam zahvalan vama što ste čuvali ovu instituciju, što ste čuvali od njema, napravili možda i najznačajniju instituciju naše države i našeg naroda na celom Kosovu i Metohiji. I zato ta bolnica mora da izgleda još mnogo bolje, još mnogo modernije. Izgradit ćemo taj hiruški blok koji je, samo taj hiruški blok koji vam je potreban, u vrednosti je 5,5 miliona evra. Izgradit ćemo i obnovit ćemo građevinski i rekonstruisati sve zgrade ovde u okviru ovog kliničko-bolničkog centra. Spremni smo kao država da uložimo samo ovde u Kosovskoj Mitrovici 10 miliona evra kako bi ova bolnica bila primer kako treba da izgleda moderno, savremeno opremljeno mesto za negu i lečenje ljudi. Na ponos vama, na ponos Kosovskoj Mitrovici i na ponos Srbiji. Ja znam da smo zahvaljujući radu ove bolnice, zahvaljujući vašoj posvećenosti, dame i gospodo, više je dama i hvala vam što ste čuvali naša ognjišta ovde nedaleko od Ibra, ali po čitavom Kosovu i Metohiji. Hvala vam što niste napuštali našu zemlju i kada ste mogli da nađete bolje mesto u centralnoj Srbiji. Sada ćemo se potruditi i postarati. Prvo smo 15 ove dece dogovorili prijem Zlatibore, pa još 10 već je primljeno, još 10 treba do nove godine da bude primljeno. Nadam se, Milane, da ćemo dostići taj trocifreni broj, ali i vas molimo da i dodatno podignete nivo usluge, da pokažete da sve, osim što će zgrada da izgleda velelepno, osim što ćemo opremu samo najmoderniju iz celog sveta da dovezemo i donesemo ovde u Kosovsku Mitrovicu, molim vas da se dodatno postarate i da steknete još veći ugled, ne samo među Srbima, već i među svima drugima koji na Kosovu i Metohiji žive. Istovremeno, za vas u Gračanici, ne znam je li vas Pop sinoć obavestio, mi smo, o predsedniku opštine govorim, mi smo se dogovorili da uložimo, on je tražio 1,8 miliona, mi smo rekli da ne pređe 2 miliona evra, hoćemo da isto ogroman posao uradimo u bolnici u Gračanici, tamo gde dolazi veliki broj Srba i sa Kosova i iz Kosovskog Pomoravlja, pa Boga mi i Sirinićke župe, da možete da obnovite svoje kapacitete, da možete da se pohvalite modernijom opremom i da vaša zgrada može da izgleda neuporedivo bolje nego danas. Ovo sve možemo da uradimo, dragi prijatelji, mnogo više nego ranije. I ja mislim da i Milan, koji je politički veteran kao i ja, njegova borba za srpske interese još od Srpskog nacionalnog veća ne jenjava, nismo mi nikada, uvek bismo mi i uvek je Srbija činila koliko može, ali je mogla mnogo manje i nije mogla da plaća i nije mogla da pomaže onoliko koliko može danas. Pre 4 godine mogao sam da dolazim bezbroj puta i da donesem 2-3 mašine i jedno sanitetsko vozilo i da pomalo nešto obnavljamo. Danas vam bez problema kažem, uložit ćemo 10 miliona evra i taj novac u jednom danu možete da dobijete da se veliki posao uradi. Za to mnogo, mnogo godina nismo imali snage. Nismo imali snage za to u prethodnih 30 godina. I to je ono čime se ponosim i to je ono što je razlika između Srbije danas i Srbije juče. A hoćemo da Srbija sutra bude još moćnija, još snažnija, da može još više da vam pomogne, da budete ponosni na svoju zemlju i da budete ponosni na rezultate koje smo zajednički ostvarili. Takođe, mi moramo da pokažemo, i time ću da završim, kao narod zrelost veću nego ikada. Sada su mi javili da su Albanci i na drugom mestu blokirali moj put prema Banjama. Jutros je bilo jedno mesto,
oko pola šest, šest, sad kažu da su i na drugom mestu to blokirali. Valjda ta jedna nije dovoljna blokada. To preskočite te prve bagere i šlepere, pa ćete onda da preskačete i neke druge, ili valjda druge nećete. To govori da oni boluju od istih bolesti od kojih smo mi bolovali. Nadam se da ćemo mi biti u stanju sebe da izlečimo i da mnogo pametnijim sredstvima, rečima, razgovorom, snažnom ekonomijom, pameću, a ne oruđem i oružjem rešavamo stvari. Nikada nisam bio fasciniran nečijom mržnjom. A kad je neko dovoljno ohol i bahat i misli da pokazivanjem simbola kojima bi mogli mene ili nas da uvrede su nešto postigli, grdno su se prevarili. Još sam snažnije opredeljen i za očuvanje mira, ali i za očuvanje i srpskih institucija i srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Borit ću se još snažnije i znam, bez obzira na ne samo mnogo sumnji, već mnogo ružnih izgovorenih reči i o meni i o našoj politici, znam da dobro znate koliko se borimo i za vas, i za nas, vašu i našu decu, i za vašu i našu Srbiju. I hvala vam na toj podršci, hvala vam na tom poverenju, a ovim radovima radovat ćete se, neće trajati dugo, a krenut ćemo sa njima ubrzo i želim vam da budete ponosni na svoju bolnicu, želim vam da budete ponosni na Milana koji je uspeo da, a vidjet ćete u ostalom, i setit ćete se kako izgledala bolnica i vidjet ćete kako izgleda sutra. I to mora da bude simbol opstanka srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i simbol naše drugačije, uspešnije i bolje budućnosti. Hvala vam, živela Srbija. A ukupno 335 stambenih jedinica. Ono što ste nam pomogli da dobijemo iz tekuće budžetske rezerve, smo trasirali u realizaciju u tri tranše. Kad će sve završiti, kad budemo dodali ovaj dodatni tranš, kad će sve da bude gotovo? Za Vidovdan sledeći godin. Ono što je zanimljivo je da nema bandera u samom naselju, nema nikakve infrastrukture koja je vidljiva, koja je karakteristična, znači za stari princip gradnje, sve je provučeno kroz komunikacije. Dakle, idu i optički kablovi, i struja, i voda, i kanalizacija, da. Naše firme. Konzorcijumi su uglavnom za svaku od ovih dosadašnjih nabavke bile da se naša operativa angažuje. To ukupno će ispasti oko 25 u tom principu se dodeljuju stanovi, to je stambene jedinice. Predviđeno je da formiramo centar do kraja ove godine koji znači, će se ništa posljedno... još nije po tom pitanju urađeno. U planu je da formiramo specijalni centar koji će da... Odgovori mi na pitanje. Ništa još nije po tom pitanju urađeno da je dodeljeno nešto nekom? Ne. To je pitanje. Ne. Znači 335 porodica će moći do Vidovdana ili najkasnije do septembra sledeće godine da se useli u svoje stanove. Tako je. To je pravno što sam pitao. Tako je. Hvala i to je ono što je važno, velika stvar. U ovome što nam je sad u toku javna nabavka koju treba da otvorimo i ugovorimo 15. septembra. Što nam je lepa zastava gore. Jeste. Da. Kako je lepo videti. Pogledno dušano. Srpsku trobojku. Kažu da oni s juga naročito vole da je vide preko reke.
a mi naročito volimo da se ponosimo na to što oni gledaju svakog dana sa one strane. Ovo što ćemo 15. Kad bi mi Srbi znali da ne moramo baš sve uvek da izgovorimo, ali ne vredi, Dušane, to ti je kod nas. Dobro, s ovim treba da se požuri samo. Hvala na energiji, dobro da su počeli nešto da rade, ali moraju da rade mnogo više i mnogo smo novca dali da bi bilo ovde 20 radnika, mora da bude ovde po 200 i 300 radnika i da se ubrza gradnja. Zapravo, predsedniče, mislim da su sad, tek kad je izašlo sve na površinu i kad smo prošli ovaj najteži deo, a to su projektovanje, otkup, infrastruktura ispod zemlje, trasiranje svega, ovo relativno lakše faze, ali opet ni malo naivne i da ćemo sad od 15. septembra, zatim 15. oktobra, novembra, decembra imati ugovaranja faze po faze za aktiviranje tekuće budžetske rezerve i onda praktično od januara može da se gradi bez rezerve. Predviđene su škole, tereni, obdanište, sa jednim razredom osnovne škole, crkva Svetog Stefana Dečansko, tržni centar, kulturni centar, ambulante i sportski teren. Sve što je potrebno za urbanu sredinu i za normalno funkcionisanje. Imate i centralno grejanje. Da, grejanje će biti u podno grejanje u svim kućama, energetski efikasni materijali se koriste za izgradnju objekata, tako da će to biti veliki doprinos i smanjenju potrošnje električne energije, a i efikasnosti koja se primjenjuje. Uselit ćemo porodice, da li najsiromašnije ili izbjegle sa juga, ili kakav je princip? Koncept je da to budu pre svega mladi. Iz porodice koje su se rodile, živele na prostoru Kosova i Metohije, raselile onda različitim... Znači iz drugih krajeva Kosova i Metohije. Da, da. Nije nužno to sad i po konceptu usvojenom od međunarodne zajednice, ranije bio princip mora da se vrati u mesto raseljenja. I to nije uspelo, zato što teško je bilo naročito... Pošto su vratili... Nisu uopšte vratili. Što bi djeca u Beogradu rekla, pošto su vratili nikoga. Tako je. Tako je. Najneuspešniji povratak, čak i neuspešniji od Ruande. Po zvaničnim podacima. Ja mislim da dopunim, predsedniče, ovo je prvi ozbiljniji organizovani projekat sveobuhvatnog povratka, odnosno omogućavanja interno raseljenima da mogu da žive u dugo, dugo godina. Država Srbije ga nije sprovodila. Da pre svega kažem, zbog ljudi, vidim sa mreže Most, sa naše televizije, sa Kosova i Metohije, mi smo pravili jednu analizu, mnogo smo se mučili oko demografskih pitanja i kako i šta da uradimo, kako da zadržimo, odnosno da povećamo broj dece u budućnosti. Jedna analiza je pokazala neverovatno zašto imamo problema, između ostalog, naravno, sa lagodnijeg života i obično oni koji su bogati imaju manje dece od onih koji su siromašniji, ali jedan od razloga zašto smo insistirali da to budu prizemne ili samo jednospratne kuće, a ne da budu soliteri koje uvek lakše izgraditi, je i taj što ako recimo imate u soliteru 100 porodica ili 50, od tih 100 porodica u jednom soliteru imaćete 1,3 do 1,35 dece po porodici. A ako imate kuće sa istim porodicama, dakle imaćete negde oko 1,75, 1,8. I zato smo se takođe, to je bio još jedan od razloga zašto smo se odlučili da idemo na niže spratne kuće, dakle stambene jedinice, zato što želimo više dece, bez toga nam nema opstanka. I toliko sam sit onih priča, nisu muškarci, ne znam šta, nisu žene mašine za rađanje, niko nije govorio da je mašina za rađanje, da je bilo šta. Moramo da preživimo, moramo da imamo, mora neko da nam čuva zemlju, moramo da imamo narod, moramo da sačuvamo naciju. Ali valjda je sve što uništava naš narod postalo popularno i moderno. Ja u tome da učestvujem ne mogu. Ovo je zamišljeno tako da se upravo uslovi za to što ste rekli, upravo predsedniče, postave kao najbolje mogući. Da to ne bude humanitarni povratak raseljenih lica, nego da bude povratak ono što... Za... Pogledajte kako su kuće ovde. Će ovde Milina živjeti i priroda je takva nevratna. Da budem iskren, ne zbog Dušanovih razloga, meni ovaj pogled ka zapadu veličanstven, dakle pogled ka severu takođe, bukvalno je veličanstven. Teško je neko od ovako lepih mesta. Ja sam prvi put sad, Marko, u Sunčanoj dolini, da. Zamisao nam je da ono gde bismo mi videli svoje porodice, da to ponudimo ljudima za povratak. Dakle, ne, ništa ispod nivoa onoga što bi običan čovek danas u Srbiji želeo. Ja molim da pokažete drugim ljudima u našim gradovima, u Nišu, Beogradu, Kragujevcu, Novom Sadu,
da vide ljudi koju smo lokaciju izabrali, kako je to lepo. Nažalost, nenaseljeno, ali nadam se da ćete to popraviti. Bože zdravlje, vrlo uskoro. Koncept kuće od 40 kvadrata do 110 kvadrata, ova ispred nas kuća za razgledanje, kao koncepcije. Kao Moka Pro. Pa da. I ako da vidimo? Može, naravno, ajte, izvolite. Valentina, ja mislim da lepo izgleda. Divno. Dobrodošli, predsjednik Nova Jedna. Pokazna kuća, stambena jedinica, 10-10. Zbog toga smo i ovoliko truda uložili da ta urbana sredina i sami projekti budu različiti, da ne izgledaju svi isti, i ono što ste vi rekli, ta mala sredina daje veće rezultate, to je taj neki moment gnezda gde se ljudi sigurnije osjećaju i naravno. Ono što pomoćnik Kozarev nije rekao je da ekonomska održivost je jako važan moment za ovako naselje, i gospodin Bojović i cela kancelarija rade na tome da svako domaćinstvo dobije bar jedno radno mesto, i to ne u onim aktivnostima koje su ranije bila primenjivana, poljoprivrede. Slovo, ko je to obećao? Mi obećali, radimo na tome. To nam je deo projekta. To nam je deo projekta i to ćemo vam predstaviti kada bude gotovo. Volio bih to da vidim. Neće to lako da ide, ali... Pokušat ćemo. Ali ovo bi imao. Ja sam veoma srećan zbog ovoga što radimo, iako nisam nikada srećan i zadovoljan kojom brzinom to postižemo, ali sam zadovoljan što će 335 porodica Srba sa Kosova i Metohije dobiti svoj krov nad glavom, ove prelepim kućama će živeti i sve drugo će im biti obezbeđeno. Čini mi se jedno novo naselje na važnom mestu, strateški važnom mestu za Srbe ovde na severu Kosova i Metohije, i nadam se, rok je da još samo jedna tranša novca je vlada Srbije ostala da plati, velike novce u pitanju, bit će gotovo, ukupno gotovo 25 miliona evra, dakle ogroman novac ulažemo na Kosovu i Metohiji u opstanak našeg naroda. To je stvarno, kada izračunate sve što smo vam rekli juče i danas, onda vidite koliko je to, da su to desetine i desetine miliona evra. Trebalo bi do Vidovdana sledeće godine da većina bude useljena i radovi moraju da se ubrzavaju. U svakom slučaju, verujem da je to dobra veza, mnoge ljude koji su ostali bez svog doma, bez svog krova nad glavom u drugim delovima Kosova i Metohije, ne mogu da se vrate. Kao što vidite, i sad imamo problema. Naši ljudi iz Metohije neće moći da stignu, koji su krenuli i iz Goraždevca i iz Ostojana i mnogih drugih mesta, neće moći da stignu ni na skup u Kosovskoj Mitrovici, jer su Albanci blokirali bukvalno sve puteve. Izvesni Rahim Geci je jutros u selu Lauša pucao iz svog naoružanja, valjda da pokaže da je mnogo jak, nisam razumeo, jer treba da se tresemo straha. I mislili su valjda da nikad nećemo saznati imena ljudi koji to rade. Sad su organizovali blokade bukvalno svuda. I to se vidi da je organizovano, pošto te vrste spontanosti nema. Kod Albanaca nikada nije ni bilo. A toliko je dobro organizovano. Mi znamo i ko su lice koji učestvuju i ko su pravi organizator. Ali to pokazuje nešto drugo. To pokazuje nemoć. I to pokazuje da niste u stanju da čujete čak ni poruke mira, i da niste u stanju da razumete da neko želi da preokrene budućnost i da razgovara o tome kako laptopovima, knjigama, sveskama i olovkama da rešavamo naše probleme, a ne oružjem. To je naravno dokaz i osionosti pojedinih političara koji misle da time bilo šta mogu da reše. U svakom slučaju, pošto želim da vas obavestim da sam upravo dobio poruke od KFOR-a i kosovske policije, koji su potvrdili juče da mi je ceo program odobren, a odlazak u Banje je bio odobren od prvog sekunda. Želeo sam da posetim malo Kovačevića, to onaj Srbin sa šajkačom,
kog ste videli u Lapljem selu, njega i njegovu porodicu, pripremio sam prigodne poklone, želeo sam da ga obradujem, želeo sam da nešto dobro uradimo za naš narod u Banjama. To su naše enklave u srbičkoj opštini, ili Skenderaju, kako Albanci kažu. Mi ćemo sad da vidimo. Pokušat ćemo jednim okolnim putem da ne govorimo. Teško da ćemo stići. Vidjet ćemo. U svakom slučaju, vama ne preporučujem i molim vas da svi ostanete ovde. Govorimo o srpskim medijima. Vi ostanite ovde, a mi ćemo da probamo, pa ako uspemo, uspemo, ako ne uspemo, ne uspemo. Vratit ćemo se i vidjet ćemo kako i šta. Osim ako umeđu vremenu i te druge puteve ne zauzmu. Zauzeli su čak i put ka prekazu, ne znam kod je neko planirao da ide u prekaze, valjda, pa šta je to da. Mnogo smo željni da odemo u prekaze. Tamo je samo Milutinović dobio glasove. Na izborima koji nisu ni otvoreni. Šta radite? Ovo je šala prema bivšem predsedniku i sa njim nema nikakve veze. Morate u ovakvim situacijama, iako vam je malo šta smešno, morate malo da se našalite. Ali ovo, nažalost, govori o tome da naša ispružena ruka neretko ostane u vazduhu, ali to neće promeniti politiku Srbije. To što Albanci danas mrze mene ili mrze Srbiju ili mrze Srbe, mnogo više govori o njima. A plašim se da u budućnosti u Srbiji i posle mog odlaska sa vlasti neće doći neko ko će više želeti, ili neće biti lako da dođe neko ko će više želeti da imamo dugotrajni mir sa Albancima. Ali mi i to govori o njihovoj nezrelosti i o svemu onome kroz što smo mi prolazili u nekom ranijem periodu. I zato je važno da sačuvamo naš narod i nadam se samo da ljudima sa juga koji dolaze na skup u Severnoj Mitrovici ništa neće da se dogodi, jer u velikom broju su krenuli iz Pomoravlja. Ne ide tim putem, ovi iz Metohije svakako neće stići. Tako da, šta da radimo? Žao mi je zbog ljudi u Metohiji, naći ću način da njih posetim. Ostalo mi je i Kosovsko Pomoravlje, bio sam u Siriničkoj Župi, Gračanici, ostalo mi je Kosovsko Pomoravlje i Metohija da posetim. Možda će jednom biti neko bolje vreme i drugačija prilika. A mi ćemo, ako gledam Milan, mi ćemo probati da dođemo sad. Ako ne stignemo, Milane, oprosti nam, pa ćemo se videti u Beogradu ili u Severnoj Mitrovici. Ako imate neko pitanje, izvolite. Hvala vama, još jedan po srećan radom želim i pogledajte kako nam je lepo ova kuća. Kako nam je lepo ova kuća ovde. Pokazna kuća. Kako su rekli, takva mora da bude svaka i imaće i podno grejanje i energetski efikasno će biti urađene i ja verujem da će naš narod i naši ljudi da budu zadovoljni. Hvala vam i srećan rad još jedan po svima. Hvala. Я тебе расскажу, что я...
Zato vas molim da se vi Srbi u Banjama Trsite radnički najsnažnije što možete. Vaša država biće od vas, imamo ono što ste dogovorili, a ja sam spremio nešto što nismo dogovorili da donesemo. Moju bitnu čarama iz Banja da kažem i da vrtić, a smo nemali odluku da konačno se vrši da našu vrtite iz Banja u življenju na najljepši mogući način kao i mnogo druge dete na našem zemlji. Pa kažem da ćemo da se moći na svaki mogući način predstavne ekonomki da zato se da živite bolje i da nije vaša mesta imate bolje budućnost. I još jedan put vam velike hvala da tako dugo počinite da ste u tom kada ste pripremili. Ne moram prijutati. Nisam u stanju da dođemo, ali sam na svoje strane da rizikujem vašu živote na bilo koji način. Zato vas molim da čuvate svoje ime i prezime, da čuvate naš srpski rat, prskujem se vam zahvala na stane tome. I nadam se da ćemo ti koje videti. Ja ću, pa nekoliko reći reći na našem mjestu, na našem skutu koje smo prebitali u kojoj. Da to prema na tečine, a povijem se da ćemo se nekim boljim prilikama u zdravlju i veću da vidjeti. Sve najbolje s ovim vlada i vašim porodicama. Imame srce se biće i još poslije biće do šine i mekanizacije i kuće mora da bude ostalo veća. Pogoći ćemo koliko možemo. Sve najbolje vam želim. To budite kao živeto. Žive je Srbija i ja vas uglavno ništa neće. Alo, cela igra je bila zasnovana na tome da bi oni mogli kao mala deca, ali bukvalno kao mala deca pre obdaništa, kao što jaslice, dakle, da bi oni mogli da kažu mora da bude, kako kažu, zvanične institucije Prištine. Igrali se, palili tamo gume, palili drva, pravili izmišljene lomače, šenlučili, pucali u vazduh ispred Banja, su tri puta se čuli pucanje jutros. Ne želim i ne mogu da ugrožavam naše stanovništvo i naše Srbe, divne ljude koji su me čekali i u nošnjama i spremali ljudi, spremale su žene celu noć i sire i pogaču i sve drugo. A šta da radite? Neki vole puške da spremaju.
Ja ne volim, ali nisam naročito ni uplašen. I ono što naši ljudi treba da znaju, ja ih na puške neću pozivati. Neću ih pozivati nikada, ali nikome nećemo dozvoliti da se puškama i svim drugim iživljavaju nad našim narodom. Zahvaljujemo se kulturno-umetničkom društvu Kopaonik iz Leposavića. Uvaženi gosti, dragi građani Kosova i Metohije, obratit će vam se predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Dragi prijatelji, dame i gospodo, dragi Srbi sa Kosova i Metohije, pre nego što pročitam ono što sam nedeljama pisao, hoću da se izvinim građanima, Srbima iz Metohije koji nisu mogli da dođu na današnji skup, jer su neki drugi ljudi sve puteve blokirali, palili gume, palili drva, šenlučili, pucali iz svog oružja i oruđa, valjda u nameri da još jednom uplaše Srbe koji žive samo na svojim ognjištima i koji ništa i nikome nikada nisu oteli i uzeli. Hoću da se izvinim meštanima sela Banje i da im se zahvalim na tome što su me danas čekali, što su pripremali veličanstven doček i da im kažem da ovo nije posljednji put da sam želeo, a sljedeći put doći ću u Banje i beskrajno im hvala na veličanstvenom dočeku i na njihovoj ljubavi prema Srbiji. I dragi prijatelji, nemojte da mislite da i to danas što se dogodilo, da će naići na jednodušnu osudu
onih koji su učestvovali u stvaranju, kako oni kažu, kosovske države neće. Šta god da urade, to je njihovo čedo. Opet ćemo jednako i mi biti krivi, valjda, što nismo imali dovoljno vode da vatre koje su zapalili ugasimo. I uvek je tako. Zato i naš posao jeste da nastavimo da se borimo, da menjamo ugled Srbije u svetu, da promenimo sliku ne samo o sebi, već da promenimo ugao iz koje gledaju na stvari ovde na Balkanu. I mnogo energije u to moramo da uložimo. A vama, dragi prijatelji, hvala što ste uprkos brojnim kampanjama protiv i onim albanskim i neretko i srpskim u ovolikom broju došli ovde u Kosovsku Mitrovicu da čujete svog predsednika. Ali mnogo više od toga, hvala vam što čuvate i branite srpsko postojanje na Kosovu i Metohiji. Hvala vam što ne odustajete i hvala vam što gledate u budućnost. Budućnost našu, srpsku i Srbije, ali i neophodnost našeg zajedničkog života sa Albancima, jer bez toga ne bi bilo i neće biti ni tog našeg sutra. Mnogo puta sam dolazio na Kosovo i Metohiju, posebno ovde u Kosovsku Mitrovicu. Gotovo uvek birao sam trenutke kada vama koji ovde živite nije bilo lako. Ili u svakom slučaju bilo vam je mnogo teže nego nama u Beogradu, Kragujevcu, Nišu i Novom Sadu. I ne znam da li je bilo teže 98. 99. 2000. 2004. 2008. ili danas. Ali sam uvek svojom dužnošću smatrao da onoliko malo koliko mogu pokažem da sam sa vama i da razumem kroz kakvu muku i čemer svakoga dana prolazite. Danas imam veću odgovornost nego ranije. Kao predsednik Srbije dobio sam najveće poverenje našeg naroda baš ovde na Kosovu i Metohiji. To me i više od svih drugih ljudi obavezuje da se borim za sve vas, za celu Srbiju, svakog Srbina koji ovde živi. Došao sam na Kosovo i u prethodna dva dana slušao sam naše ljude. Istinu o njihovom teškom životu, neizvesnosti koja ih ubija i veru da će im njihova i naša Srbija pomoći. Obaveza je moja da kažem da ćemo, dragi prijatelji, i u dobru i u zlu uvek biti uz vas, uvek biti uz naš srpski narod na Kosovu i Metohiji. Ali došao sam i da sa vama otvoreno razgovaram i kažem istinu o našoj teškoj poziciji, i to na jedini način na koji se istina saopštava. Oči u oči, licem u lice. I ne znam koliko ćete da me slušate, ne znam koliko će Srbija da me sluša, ali da ćutim niti mogu niti smem, a još manje smem da lažem, da izbegavam odgovornost i da se pravim nevešt, neobavešten ili lud, kao što smo to Srbi, mi Srbi bezbroj puta činili u prošlosti. Narod mi je pružio poverenje, a mandat mi je da uradim tačno ono što je propisao i veliki vladika Nikolaj Velimirović. Kaže, ako treba da branim sebe, ima da ćutim. Ako treba da branim istinu, ima da govorim. Zato ću i početi od onog najtežeg dela. Od svega u šta smo verovali, svega o čemu smo sanjali, od velike iluzije koju smo imali i o sebi i o drugima, iluzije da smo nadmoćni, mnogobrojni i gotovo večni, da su drugi slabiji, gluplji i nesposobniji od nas. I pre skoro 30 godina, nedaleko odavde, stotine hiljada ljudi, a Slobodan Milošević je tada bio dovoljno velik da ih u tom broju okupi na Gazimestanu, dočekalo je kraj njegovog govora, čuvenog, za neke nečuvenog, zavisi od toga koga i zašto tumači. Sećate se kako. Pevali su, pevao je naš narod. Pevali smo horski, sve te stotine hiljada. Sa verom i ubeđenjem pevali su ljudi zaneseni i ponosni, onu poznatu, ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. I tri rata se pominju u toj našoj pesmi. A onda smo ih imali i više od tri. Ne svojom,
ali ne isključivo i tuđom krivicom. Zvanično i nezvanično pomagali smo našem narodu i braći. Srbi su ginuli za Knin, za Sarajevo, za Prištinu. U Kninu se danas vijori šahovnica koje tamo nikada nije bilo. U Sarajevu je broj Srba 50 puta manji od onoga koji je bio. U Prištini živi svega nekoliko Srba, ne računajući Gračanicu, opštinu Gračanica. Ne nekoliko hiljada, već nekoliko ljudi. Nema nas više ni u Kosovu polju gde je mnogo toga počelo. I sve to ne zato što su Hrvati, Muslimani ili Albanci bili jači i hrabriji od nas, već zbog toga što nismo razumeli poziciju Srbije i sveta. Zbog toga što nismo shvatili da nismo sami u svetu i da se bez sveta ne može. Zbog toga što smo podcenjivali sve druge i što nismo uspeli da računamo. Ni uspeli, ni umeli. Zbog toga što smo uvek videli i slušali sebe, drugi nas nisu zanimali. Nismo bili sa realnošću ni u dosluhu. Milošević je bio veliki srpski lider. Namere su mu svakako bile najbolje, ali su nam rezultati bili mnogo lošiji. Ne zato što je on ili bilo ko drugi to želeo, već zato što želje nisu bile realne, a interesi i težnje drugih naroda zanemarili smo i pocenili. I zbog toga smo platili najvišu i najtežu cenu. I nismo u međuvremenu postali veći, ili bolje reći, nismo postali veći na onaj način na koji su to neki zamišljali. Danas, bez kapi krve, postajemo bilo čije, postajemo veći. Zato što danas, posle mnogo godina, Srbija radi, a ne bije se ni sa kim. Zato što ulaže u život, a ne razbacuje ga okolo. Zato što nam deca rastu, ne sahranjujemo ih posle bombardovanja. Zato što smo se oslonili na znanje, rad, a ne na puške. Zato što nemamo više oči na leđima, kako je govorio veliki borac i veliki srpski književnik Bora Pekić, i ljubimo zemlju svoje dece, a ne svojih predaka. I čast nam se nalazi ne tamo odakle dolazimo, nego tamo gde idemo i gde ćemo da stignemo. Zato što danas imamo svoje mesto u svetu. Svakoga dana smo ugledniji i uvaženiji. I u Briselu, i u Pekingu, i Berlinu, i Parizu, i Vašingtonu. I naravno, Moskvi. I hvala našim prijateljima iz Rusije, koji su bili politički u Srbiju i kada niko drugi nije. I baš zato, zbog naše odgovornije politike, možemo jasno da biramo svoj put u budućnost, u Evropu, ali smemo i možemo jasno i glasno, bez straha svima da kažemo da ne želimo u NATO, jer želimo ljubomorno da čuvamo svoju nezavisnost, vojnu neutralnost, ali i uspomenu na stradanje našeg naroda 1999. godine. I zato što govorimo istinu i onome što hoćemo, ali isto tako i onome što nikako i nikada nećemo. Nije ta istina uvek ni zgodna ni slatka za uši. Valjda zbog toga i toliko dugo nismo hteli da je čujemo. Oni koji bi je samo pomenuli plaćali su ozbiljnu cenu za to. Od mnogih proglašen svojevremeno i za izdajnika i pokojni Aleksandar Tijanić, kada nas je podsjetio još 2003. godine, odavde iz Podujeva, da pričamo kako živimo za Kosovo, ali da na Kosovu niko pri tom neće da živi. Vi ste ti koji jedini ne potvrđujete njegovo pravilo, a stotine hiljada do sada je to pravilo potvrdilo. I podsjetio je, dragi prijatelji, da se tokom desetogodišnje Miloševićeve vladavine samo nešto više od 1000 porodica vratilo na Kosovo. Stotine hiljada Kosovo je napustilo zauvek, iako to ni sebi ne žele da priznaju. To je istina, kao što je istina da oni koji danas viču kako bismo Albance mogli da proteramo preko prokletija, koji po kafićima beogradskim trube u Novi Boj, ali bez njihove dece, pošto su svoju decu odavno poslali dovoljno daleko, koji prete anatemom na svaku pomisao bilo kakvog kompromisa, ti neće ovde da vam dođu. Primetit ćete ćute glasno i kada treba da govore o današnjim granicama Srbije, baš zato što rade u interesu nekih drugih zemalja, a ne svoje. Živeće bogato, zavaljeni u svoje udobne fotelje, kritikovaće i pljuckaće po svima koji bi nešto ozbiljno da kažu i urade, ali svoju budućnost za Kosovo neće da vežu. Vi, dragi prijatelji, poštovani Srbi, jeste i vi hoćete i vezali ste svoju budućnost za Kosovo i Metohiju.
Ti ljudi neće da stanu pred vas, neće da vas pogledaju u oči i neće da vam priznaju da tu, blizu u Prištini, nisu Srbi na vlasti. Ima tamo i neki Hašim Tači i neki Haradinaj i ko zna koliko njih. I taj Tači, Albanac je, nije Srbin i ne voli mene prirodno, ne volim ni ja njega. Ali ako je Stefan Nemanja, osnivač države Srpske, mogao pred Manuela Komnina sa omčom oko vrata, goloruk zbog Srbije, ja mogu, moram i hoću i bez omče i zbog iste te Srbije i pred Tačija i pred Mogherini i pred Merkel i Makrona i Putina. I kao što vidite i smijem i mogu i borim se i borit ću se za našu Srbiju i za naš srpski narod. Mogu, dragi prijatelji, valjda za ovu zemlju svima bar da kažem da nas neće ponižavati i da je kompromis kada svi dobiju po nešto i niko ne dobije sve. I mogu i radim to i hoću i 1000 puta ako treba, po bilo koju cenu, pa i po cenu sveopšte mržnje ka meni i sve da me nazovu neki izdajnikom, neki velikosrpskim šovinistom i da me sutra istreljaju zato što za razliku od njih znam razliku između salonskog i pravog patriotizma i da je pravi patriotizam i rodoljublje samo ono u kojem si spreman da žrtvuješ sve, pa i sopstvenu sadašnjost zarad budućnosti svoje zemlje i njene dece. I to je cena koju smo spremni da platimo, uvijek i svugde, pa i ovde pred vama, zato što za mene postoje samo dve stvari koje sigurno nikada neću. Neću da radim protiv svoje zemlje i neću da lažem svoj narod i svoju zemlju. Nisu moj posao ni mitovi, ni snovi, ni priviđenja, niti sumanute vizije Kosova bez Albanaca ili još gore Kosova bez Srba. Moj posao je realnost, ono što jeste sada i ovde, na ovom Kosovu, u ovoj Srbiji, a ne nekoj nebeskoj. Sa tog neba smo već mnogo puta pali. Pali i ozbiljno se razbili. Glave su nam krvave, ruke polomljene i nemam ja više koga da šaljem gore na nebo, pogotovo što je i pad za sve nas bio čista sreća. Sa neba se uglavnom ljudi ne vraćaju. Ostaju gore da ih više nikada ne vidimo i da ih u Srbiji više nikada nema. Svih tih koji su nam danas toliko potrebni da rastemo, gradimo, razvijamo se, da nas bude u dovoljnoj meri da preživimo. A nema nas, prijatelji, i to je realnost. Nema nas u celoj Srbiji, nema nas ni ovde na Kosovu i Metohiji. Ne rađamo se dovoljno, umiremo previše, napuštamo sela i gradove na isti način na koji su toliki krenuli da napuštaju Kosovo i Metohiju još s kraja 60. godina. Ostali ste ovde vi najjači i najhrabriji. I ne zaboravite da nas je 1991. godine, procentualno govoreći, bilo 3 puta više nego danas na Kosovu i Metohiji. 3 puta više, pre nepunih 30 godina. I zato ja danas govorim o realnosti i zato ne pevam borbene pesme. Neću da vas huškam, neću da vam obećavam oružje i municiju. Iako je jasno, i to vam obećavam, da nikome nećemo dozvoliti da oružje i municiju koristi protiv vas. To sam rekao 5 puta, to ponavljam i danas na ovom veličanstvenom skupu. A ovo sve kažem zato što vas hoćemo žive, hoćemo srpsku decu, škole za njih, udžbenike, obdaništa. Hoću da imate dovoljno posla da poželite tu decu. Hoću porodilišta, igrališta, puteve, fabrike, da na kraju imate sve ono zbog čega možete ovde da ostanete. Ne na nebu, već ovde, na Kosovu i Metohiji. A nebo, pa hajde da se dovoljno razvijemo, napredujemo, pa tamo gore da šaljemo satelite, a ne ljude, ne vas i ne nas. Vi ste ljudi, a ljudi su za to da budu na svojoj zemlji, da hodaju po njoj, da rade na njoj, da se rađaju na njoj, da budu bezbedni, zaštićeni i uposleni. I nemamo veći zadatak i nemam jaču obavezu ni svetiju dužnost nego da vam baš to obezbedim i obezbedimo. Život na vašoj zemlji, posao na vašoj zemlji, sigurnost na vašoj zemlji. I sve što radimo, to je upravo to. Sve što tražimo, jeste to. Zato što upravo je to ona mera koja sprečava poniženje i ljudi i naroda, države i svakog čoveka u njoj. Ali opet, nemamo mi gde.
I moramo u svemu tome da nađemo baš tu meru mira, dostojanstva i sigurnosti bez kojih čovek jednostavno ne može da bude čovek. Zato kada vam pričaju kako hoću da menjam granice, ne govore vam istinu, jer granice danas, a gde su nam granice? Zna li ih ko? Mi mislimo jedno, Albanci mnogobrojniji i jači na Kosovu misle drugačije. Jedan deo sveta misli jedno, drugi deo sveta misli drugo. U stvari, hoću da menjam vaša prava i da uradimo sve što možemo i da sačuvamo sve što možemo na Kosovu i Metohiji. Jer nam situacija nije ista kao što je bila ni pre 30, ni pre 50, ni pre 60 godina. Hoću da za vas osvojimo sva ona prava koja vam pripadaju i koje su deo onoga što se zove civilizovan svet. I hoću vaše pravo na život, i vaše pravo na rad, i vaše pravo na slobodu, na sigurnost, kretanje, učenje, lečenje. Iako zbog tih prava moramo da učinimo kompromise, i mi Albanci, jer bez toga mira nema, uvek ću to da uradim. Samo nemojte to da zovete pogrešnim imenom. Nemojte da slušate kuknjavu o razbijanju srpskog jedinstva, jer je ono razbijeno previše od 6 vekova. I nemojte da ovi u Beogradu plaše ljude ratovima, jer niko neće da ratuje. Posebno ne vi u Beogradu. Svoju decu smestili ste od Londona do Njujorka, daleko od Srbije, daleko i od Gračanice i od Mitrovice. Nemojte da kukate za gubitkom Kosova, jer ne samo da ga niste imali, nego ni mnogi od vas na njemu nikada nisu ni bili. Nemojte da pričate da ga ne date kada ste ga odavno dali, čak i kad vam ga niko nije tražio. I nemojte da nas sprečavate da uzmemo nešto vi koji otvoreno nudite ili ste već dali sve. I odmah da vam kažem, za one koji danima, nedeljama, mesecima ponavljaju tu laž, kako se neko spremio i kako neko mora do nove godine da prizna nezavisnost Kosovu, ja ovde pred svima vama kažem da je to notorna laž i da nikome od nas ne pada na pamet da u takvom poslu učestvujemo. Jedino što želimo to je da za vas obezbedimo veća prava i da napravimo kompromisno rješenje. A obično, kao što je rekao veliki vladika Nikolaj, na takve reči ne odgovaram, jer ste vi pametni ljudi, ali ljudi koji imate veliko srce i dobro umete da pogledate čoveka u oči i znate kome možete da verujete, a znate kome ne možete da verujete. I zato sam ponosan na to što ste mi dali 80% vaših glasova i zato znam kako da čuvam vaše poverenje, kako da ga branim i kako da ga štitim. Mi Srbi, kada pobeđujemo, činimo to nekada ponosito i poštujući pobeđene. Ali kada gubimo i kada smo poraženi, mi i naša politika to ne umemo ni da priznamo, niti da razumemo šta se promenilo. Borila se Srbija 99. protiv NATO-a časno i hrabro. Štitila je sebe. Izgubili smo, mnogo su jači bili, mnogo bogatiji, mnogo veće kukavice, pa su mogli s neba mnogo bombi da bace na naš narod. Izgubili smo, kao i 610 godina ranije, ostali smo bez značajnih teritorija, Srbi su napustili mnoga od svojih ognjišta, ne želeći da žive pod albanskom vlašću. Kada izgubite rat, za to se plaća cena. Visoka, najviša. A mi Srbi, danas se pravimo kao da se ništa nije dogodilo. Pravimo se i da nismo sami, sopstvenim glupostima i pod pritiskom zapadnog sveta, učestvovali u dokazivanju sopstvene krivice i za sukob na Kosovu i Metohiji. Jesmo li mi ili neko drugi, braćo i sestre, isporučili bivšeg predsjednika Srbije, između ostalog, i zbog naše tobož zločinačke politike na Kosovu i Metohiji, jesmo li mi ili neko drugi isporučili naše vojne i policijske generale Haškom tribunalu i Ojdanića i Vladimira Lazarevića i Nebojšu Pavkovića i Sretena Lukića? Jesmo li ili nismo? Najgore od svega je to što svi oni koji su to činili i danas bi da nam drže patriotske pridike i lekcije. Pravimo se da se ništa nije desilo, nikada je 2008. do duše, zahvaljujući i našoj nesposobnosti, proglašena nezavisnost Kosova koju je priznalo oko 100 zemalja. Dogodilo se i 2009. da smo sebe izbacili iz jedinog formata u kojem smo imali šansu, iz Ujedinjenih nacija.
I to samo zato što su neke mislili da će sebi na takav način obezbediti ostanak i opstanak na vlasti. Mislite li Srbi da možemo da ne platimo cenu i da danas možemo da kažemo puj pike ne važi za sramni zahtev koji smo uputili Međunarodnom sudu pravde o oceni legalnosti proglašenja kosovske nezavisnosti? Dobili smo najgori mogući odgovor za Srbiju i za sve vas ovde na Kosovu i Metohiji, jer smo imali najbahatije i najneodgovornije ministre i vlast u savremenoj istoriji. Za to se plaća, dame i gospodo, visoka cena. Mislite li da granica koju smo sami postavili sa carinskim punktovima nedaleko odavde na Jarinju i Brnjaku, koji dele Srbe i Srbe, može lako da se skloni? Nema lakog sklanjanja prelaza, nigde i nikada. U takvim uslovima možemo li da dobijemo rešenje koje za nas nije ponižavajuće i šta i koji su to naši ciljevi i smernice u delovanju narednih meseci i godina? Hoćemo li dogovor sa Albancima ili produžetak agonije u kojoj svakako gubimo sve? Pitanje je samo vremena, za godinu, pet ili deset. A imamo li bilo kakvu šansu ovde na Kosovu bez kakvog takvog dogovora sa Albancima? Imaju li je Srbi južno od Ibra, čak i ako je Srbi na severu, kako tako imaju? Koliko ste vi, dragi moji Srbi iz Metohije, Lipljana, Štrpca i danas strepeli prolazeći kroz brojna albanska mesta na putu ka Mitrovici? Vas iz Kosovskog Pomoravlja i da ne pitam. Koliko puta dnevno se zapitate jesu li vam deca sigurno na putu do škole ili pijace? Hoće li vaše stare neko negde da napadne zato što su reči izgovorili na pogrešnom jeziku? Upravo zato kao predsednik Srbije nisam želeo da zabijam kao noj glavu u pesak, već sam želeo i želim da se borim za vas i budućnost vaše i naše dece. Imamo li nekakav nacrt rešenja u Briselu? Pošto o tome bruji ceo svet, pričaju svi u Srbiji koji nikada u razgovorima učestvovali nisu i koji o tome pojma nemaju. Ovde pred vama govorim najotvorenije i najodgovornije. Nemamo nikakav nacrt rešenja, nismo ni blizu njega. Ali po prvi put čini mi se da dobro znamo da moramo i da razgovaramo i bar da pokušamo naše odnose da uredimo. I nisam po tom pitanju nikakav optimista. I ja znam da postoji hiljade onih koji samo čekaju da kažu: aha, otišao je dole, a to dole je za njih Kosovo. Za mene Kosovo i Metohija nisu dole, oni su gore, oni su iznad svega i oni su važni i najvažniji za svakog Srbina. I reći će, ništa novo nije rekao, kao da je reći nešto novo o Kosovu uopšte moguće, kao da sve priče odavno nisu ispričane. Ali novo je i to što neću ovde da psujem Albance, ni one koji su danas pretili i meni i pretili našem narodu južno od Ibra. Neću čak ni one koji su tu kući Srbe stvarali im državu, a koji se i danas prave blesavi na sve ovo što se zbivalo. Već želim da vidim kako delima možemo da stvorimo bolje sutra za vas, Srbe na Kosovu i Metohiji. Pre svega moramo sebe da menjamo, da čuvamo svoj jezik i kulturu svuda gde Srbi žive. Nemci su i u najtežim trenucima kada su gubili sve, a mi ne gubimo sve. Opstajali na Geteu, Šileru, braći Grim, na snazi njihove kulture i duhovnosti. Mi Srbi imamo i jezik i pismo. Imamo i nauku, imamo i Teslu i Pupina, i Andrića i Selimovića, i Pekića i Ćosića. Imamo i Vladetu Jerotića koji se još 1987. pitao: a pomislimo li mi Srbi imali u bar nečemu i naše krivice i našeg nerazumevanja? Pitamo li sebe danas kako to da su Albanci nekada gotovo svi govorili srpski, a mi smo mogućnost znanja albanskog jezika odbacivali s prezirom? Albanci danas, na našu sreću, njihovu nesreću, ponašaju se kao Srbi nekada, jer im osionost dozvoljava da ih srpski jezik sve manje zanima. Zato su u mnogim sferama sve manje uspešni. Mi tu lekciju sve bolje savladavamo i zato postajemo sve uspešniji. I šta je u stvari moja i naša ideja za sutra? Za sutra i za budućnost Srbije i Srba. Ideja je da sačuvamo naš narod, da čuvamo svoju zemlju, da čuvamo naše institucije. Ideja je da čuvamo mir i pokušamo da uspostavljamo mostove poverenja prema Albancima, da težimo dogovoru čak i kada znamo da je gotovo nemoguće, jer sve drugo nas vodi u ambis i katastrofu.
Hoću i želim da verujem da posle vekova ratovanja i sukobljavanja možemo da imamo vekove pristojnih, racionalnih, a za 50 godina zašto da ne, i prijateljskih odnosa s Albancima. Zato sam zahvalan i svima u Evropi i svetu koji razumeju težinu naših odnosa i koji shvataju važnost naših razgovora. Mi danas želimo da budemo deo Evrope, Albanci žele da dobiju viznu liberalizaciju i jedni i drugi želimo bolji život za svoje građane. Do takvog boljeg života nema prečice ni za nas, ni za njih, preko grobova onih drugih. Moramo i morat ćemo da živimo i zajedno, i jedni pored drugih. I zato ćemo da razgovaramo i pregovaramo do iznemoglosti ako je potrebno. I upravo zato, na Kosovo sam došao da vam kažem da će neko nekada u budućnosti morati da postigne kompromis sa Albancima. Priča o tome kako ćemo u nekim drugačijim svetskim okolnostima mi da im vratimo milo za drago, a taj trenutak samo što nije došao, su bajke za malu decu, ispričane i sa tragičnim krajem. Baš kao i albanske priče kako će dokusuriti Srbe ili će Srbi sami nestati. Neće Srbi da odu sa svojih ognjišta, tvrdi orah voćka čudnovata, i neće tu biti ni lakih ni jednostavnih rešenja, ni za njih, ni za nas, ali bit će života i bit će nam više dece, i naše i njihove, koja će želeti da ostanu ovde, a ne da u praskozorje puno letstva hvataju prvi voz za Austriju, Švajcarsku ili Nemačku. Dakle, rešenje nije na vidiku, ali se nadam i Bogu molim da ga makar u narednih 10 ili 20 godina bude. Sve drugo značilo bi kraj našeg postojanja na Kosovu i Metohiji. Došao sam da vam kažem šta je to što ćemo da radimo i uradimo konkretno i šta sam to doneo našem narodu na Kosovu i Metohiji. Došli smo sa sveobuhvatnim investicionim planom za 10 srpskih opština. Svih 10, sve 4 severno-kosovske, i Leposavić, i Zvečan, i Zubin Potok, i Kosovska Mitrovica, ali i Novo Brdo, Gračanica, Ranilug, Parteš, Klokot, Štrpce, za svako mesto gde su Srbi većina, ali i za sve Srbe gde oni žive i gde su u ogromnoj manjini. Doneli smo rešenje kako da unapredimo ekonomiju i životni standard našeg naroda. Ulagaćemo stotine, a ne desetine miliona evra u naše bolnice, u našu Trepču. Video sam rudare naše od Leposavića do Kosovske Mitrovice i hvala vam što ste ovde sa nama. 13 miliona evra država Srbija izdvojila je za Trepču. Naša bolnica, naš kliničko-bolnički centar ovde u Mitrovici biće na ponos i diku svakom Srbinu. 10 miliona evra uložit ćemo. 2 miliona evra u Gračanicu. U Štrpcu idemo sa novim vrtićima, idemo sa vodovodom za sve tri severno-kosovske opštine. Ono što moramo da uradimo mnogo puteva i sve drugo što je potrebno za naš narod, od Kamenice do Raniluga, Novog Brda, do Budriga, Klokota, Pasjana, Parteša, na svakom mestu. Moramo da obiđemo svako selo u Metohiji, da pomognemo ljudima da naprave svoj privatni posao. I to niko ne može da nam zabrani. Niko iz onog sveta koji bi voleo da ni Srbije ovde nema, a za Srbe nije ih naročito briga, iako će uvek da kažu da su mnogo zabrinuti. Srbija je počela posle mnogo decenija propadanja ekonomski da jača. Srpska privreda je najbrže rastuća privreda na Balkanu u ovoj godini. Stranih investicija imamo ubedljivo više od svih ostalih zajedno. Javni dug Srbije dramatično pada. Treću godinu za redom imamo suficit u budžetu. Spremni smo da vama koji živite na Kosovu i Metohiji pomognemo više nego ikada. Srbija ne samo za plate, već samo za kosovski dodatak, za zaposlene u javnom sektoru ovde na Kosovu, zdravstvu, obrazovanju, socijalnim ustanovom izdvaja godišnje čak 71 milion evra. Spremni smo da značajno uvećamo tu sumu, jer hoćemo da vas podstaknemo da budete, ostanete i opstanete na svojim ognjištima uz pomoć i podršku svoje Srbije. Spremni smo da uvećamo ulaganja. Kada govorim o tome, ove stvari koje izgovaram nisu na dugačkom štapu. Govorim o nečemu što se dešava u danima, a ne u godinama koje su pred nama. Dakle, narednih dana i nedelja dobit ćete sve odluke o kojima govorim i dobit ćete sav novac za investicije o kojima smo juče i danas ovde pričali. Mislim da je to možda i najvažnija stvar za naše ljude. I tu nema nikakvih mitskih granica.
Hoću one u kojima žive ljudi koji imaju sva prava koja im pripadaju. Hoću one zbog kojih niko neće biti ponižen, a pogotovo ne Srbija. I kad kažemo da hoćemo dogovor, hoćemo kompromis, a ne diktat, hoćemo sve da čujemo, ali i mi da se čujemo. I hoću na kraju, a pre svega da vi živite ovde i da to bude vaše. Ali naravno, nisam spreman da vas obmanjujem kao što su to mnogi činili. Nije ni lak, ni brz put do toga i mnogo toga ćemo morati da se odreknemo, mnogo toga da žrtvujemo. Mnogo toga ćemo morati da radimo da bismo došli do tog cilja. I mnogo vode će još proteći i Ibrom i Sitnicom da bismo do bilo kakvog dogovora mogli da dođemo. I hoću da znate da ima nešto i što tražim od vas. Iako ste sve već podneli, mnogo toga izgubili i žrtvovali za Srbiju i za nas. Potrebni ste nam, potrebni ste celoj našoj Srbiji, svima nama sebičnima koji vas ovde najugroženije molimo da ostanete na svojim ognjištima i da tražite od nas sve što je realno i sve što je moguće i sve što možemo da učinimo. Da pomognemo na svaki način da zajednički putujemo u budućnost, a time obezbedimo opstanak vama na vekovnim ognjištima. A taj put koji je pred nama je put napred ka budućnosti vaše dece. Tome smo politički podredili svoju sadašnjost. Tome ćemo podrediti svaki svoj sledeći dan. I ubeđen sam kada prođe sve ovo, ako me neki i osude i prokunu, kada se ugase lomače jednog dana, da ćete bar vi, ovde prisutni, vi junaci srpski, naši junaci Kosova i Metohije, da ćete bar vi znati i šta i za šta sam radio. Za Srbiju, za otadžbinu, za vas i za život. I svako dete... I svako dete koje se sutra rodi, svaki čovjek koji dobije posao, svaka nova škola, bolnica, bit će dokaz da smo radili jedinu pravu stvar. I to mi je više nego dovoljno. Spomenike neka dižu onima koji su izgubili, kako kažu, uvek časno i u svoju, uglavnom tolike tuđe žrtve. Moja namera da pobedimo i da kad počnemo da pobeđujemo, da više nikada ne gubimo. I da Srbija po prvi put pobedi u ne znam koliko godina, bez krvi, bez mrtvih, bez užasa i grobova. I imam nameru da ova zemlja bude velika ne po tome što će da osvoji Balkan ili svet, nego po tome što će da osvoji budućnost. Radom, znanjem, decom, tako se ta budućnost osvaja. I takve bitke su pred nama. Ne one u kojima se na budućnost puca, pa je onda uz počasti sahranjujemo. Nemojte to da tražite od mene, nemojte ni od sebe to da tražite. Isključite to kao opciju, kao rešenje. Malo nam je jako, malo života ostalo u Srbiji. Malo ovde i moramo da ga čuvamo. Moramo da mu damo šansu da se razvije, ojača, da se nastavi, raširi. Moramo zato što smo biološki kao narod pred ambisom. Stojimo na njegovoj ivici, gledamo dole i nešto kao da nas vuče da napravimo taj besmisleni korak. Nestaćemo ako ponovo to uradimo. Nećemo biti ništa i nećemo imati ništa. Živećemo jedan te isti rezultat, onaj u kojem uvek gubimo. Svakoga dana, bukvalno sve, dok na kraju ne izgubimo i sebe i Srbiju. Dame i gospodo, sestre i braćo, ubio nas je 20. vek. Izgubili smo ljudi toliko da ni u naredna dva veka nećemo moći da ih nadoknadimo. Nemamo više ljudi na bacanje. Dajte da konačno nešto dobijemo. Da dobijemo ono što će nam omogućiti normalnu zemlju i normalan život u njoj. Da povratimo dostojanstvo, da imamo prava. Da naša crkva bude naša na svojoj zemlji sa svojom imovinom, a ne da nam sutra i novu crkvu izmisle. Da znamo gde smo, šta hoćemo i gde idemo. To je, prijatelji, ono što sam hteo da vam kažem. I ne znam, i siguran sam da sam pominjao puške da bih dobio mnogo više aplauza. Ja to ne mogu, ja to ne umem. Birali ste me za život, a ne za smrt i počasti. Ne želim da znam... I ne želim da učestvujem u stvaranju Srbije ukoliko to ne mora da bude tako, da se
U njenu budućnost ide u čizmama i s puškom u ruci. Znam za onu koja je moguća sa knjigom, olovkom, laptopom, radom i znanjem. Ne znam za dostojanstvo u strahu od bombi. Znam za ono koje se gradi školama, obdaništima, fabrikama, sigurnošću i mirom. I to vam nudim danas. I to će uvijek biti moja ponuda za sutra. Ali moj odgovor svima onima koji misle da srpskom narodu mogu da prete, da mogu da zauzimaju ono što nije njihovo, da mogu da uzimaju ono što je naše, da mogu da teraju i proteruju i progone naš narod. Moj odgovor je, Srbija to neće dozvoliti. Srbija to neće dozvoliti nikome i Srbija to neće dozvoliti nikada. I nećemo da se junačimo. I nećemo da se junačimo, ali reči koje izgovaram, molim sve na drugoj strani da veoma ozbiljno shvate i da veoma ozbiljno prihvate. Ni jednog časa se neću dvoumiti, ni jednog časa, ni jednog sekunda se neću dvoumiti u potrebi da zaštitim naš narod ukoliko na bilo kojem delu Kosova i Metohije naš narod bude napadnut. Dame i gospodo, dragi prijatelji, na Srbiji je, na svakom čoveku u njoj, koji mora da otvori oči, da vidi sve što treba da vidi i da odluči da li mu je budućnost prošlost ili mu je prošlost razlog za budućnost. Naše poruke mira ne nailaze uvek na razumevanje. Mogli smo to da vidimo i danas. I oni iz sveta zamerit će nam to što ćemo da kažemo da smo u stanju sebe da branimo, iako stotinu puta kažemo da nikoga nećemo da napadnemo. I nikada neće zameriti onima koji bi možda mogli da napadnu, jer je normalno da pomisle da bi mogli da napadnu. Ali bez obzira na to, hiljadu i milion puta ponavljat ćemo da hoćemo samo mir i pružat ćemo im ruku, makar stalno ostajala u vazduhu. I za kraj, ponovit ću poslednju rečenicu iz posvete Stefana Lazarevića, tu blizu je bio taj mramorni stub. Ne znam, Bog zna i nadam se da vi znate i da Srbija zna. I danas sam posebno ponosan što sam ovde u Kosovskoj Mitrovici i hvala Milena vama što ste sa nama, reči o supruzi pokojnog Olivera Ivanovića, i ta ulica biće najlepša u Kosovskoj Mitrovici. I neće se o tome odlučivati ni na kakvim forumima. To je odlučio narod i to je odlučila srpska država. A vama hvala što ste ostali u svoju državu i što niste naseli na sve one provokacije i na sve one ponude koje ste dobijali, zlato, svilu i kadifu, da optužite svoju zemlju i svoju državu za nešto u čemu ona učestvovala nije. I još nešto, hoću da se zahvalim vama, dragi prijatelji, što ste u ovolikom broju došli u Kosovsku Mitrovicu da me čujete. Bio sam bezbroj puta ovde, nikada ovoliko ljudi nisam video. Hvala vama koji ste putovali iz Klokota, iz Budriga, iz Parteša, Pasijana, Kamenice. Hvala vama koji ste iz Metohije pokušali da dođete. Hvala vama iz Štrpca, vama iz Siriničke župe, što svuda i uvek stignete. Iz Gračanice junačke. Hvala vam, dragi prijatelji, jer kako ovde na ovom zidu u Mitrovici, na ovom muralu piše, odavde nema nazad, a najjači nikada ne uzmiču. Hvala vam svima i molim vas, znajući koliko nas je malo i u Srbiji i na Kosovu i Metohiji, a koliko mnogo srca imamo, molim vas da budemo zajedni, da naše jedinstvo bude veće nego ikada, da sačuvamo sve što možemo i sve što moramo da sačuvamo i da polako, sigurnim koracima idemo napred u sigurniju i bolju budućnost. Kada budemo imali bilo šta da vam kažemo oko bilo kakvog rešenja, o bilo čemu, nećemo to saopštavati ni u Beogradu, ni u Briselu. Reći ćemo vama ovde u Kosovskoj Mitrovici i Gračanici i nemojte da strepite ni jednoga časa i ni jednoga dana zbog toga.
Vama i vašim porodicama, dragi prijatelji, vama junačni rudari koji čuvate srpsko srce na Kosovu i Metohiji, svima vama, dragi Srbi, vama, dragi Banjani, koji sada ovo gledate, koji niste mogli svog predsednika da sačekate, želim sve najbolje, mnogo uspeha, dobro zdravlje, mnogo sreće. Želim srpskom narodu život, dobar i bolji i istu takvu budućnost. Pozdravljam vas našim najlepšim i našim najvećim i jedinstvenim pozdravom. Živela Srbija!